Alimenty problémy se pacovými. A pacový tu, ima pacový otprilike po 2 kg komad, kozec, ima i zvinjegeti, ima i misovi, ima i svašta. Jeste, međutim, jako je ovde živiti teško, jeste, na ovo kraju, jer vidite kakve kuće su male, džubre, ne ide na to, stvarno jeste. Ali ste vi zaposleni? Ne, ja sam penzioner. A gde ste radili? Radio sam u, dobro, ja nisam nigde radio, ja sam učio školu neku i tako dalje. Pa kako ste penzioner? Pa ja sam penzioner, neki veliki drmr.